To je preživelo. Je to preživelo, hoćeš da snimaš? Samo preživelo. A čekaj, a to vas samo ili svi? Oni. Dobro, ja sam mislila da će sve preživelo. Ajde svi. Ajmo s tela grupa. Preživeli? Svi. Da. 30 plus. 30 plus kada je imala. Ništa ono. Jel vaša sve? Sad možemo. Sad nećemo. Ajde, na to. Pica. Daj gospodinu, na to. Da uslika nas. Evo, brzina. Tu je sigura, ne može da kidne. Znaš ko ona je na ulici. Nema bežanja. Svaka čast, majstore. Hvala ti. Hvala. Ne, primamo ga, primamo. Da. Stabilno je, gledajte. Ma, ekstra. Ove šetnice. Lagana šetnica. Tamo posla. Pravo je, brate, nisu nagli uspani. Posle dva ručka malo uspani. Sao. Malo se. Za pričam. Po to, po pravi. Ali stavio malu cenu kad te prevede. Jako Arpatik. Ona me prevede, ja izašao 168. Arpatik. Znamo, znaš kako odmah prvi skup? Mi je potrenio finija, neću ja da se na snima najgašta. Uric, neću ja da se baš kukaj. Ali to mati kao. To pozitavno. Znaš ti ispod? Reći.